u bivšim prostorijama za siromašne. Anabela je sama u spavaćoj sobi. Mladen je došao na ideju da se našali sa Erom, tako što će mu sakriti pidžamu. Ti si tu? Cici. Šta? Šta? Šta budeš sam? Ne smetaš mi. Šta? Pa ne smetaš mi. Pa znam da ne smetam, nego ću u bloku, ću budeš sam osjeći. Najao sam se kao da mi je zadnje nekaj treba. Uf. 21 i 9. Deo finalista je u kuhinji. A gde su te delije? Tamo gde se lumpuje. Gde li se to lumpuje? Širom... Svuda širom čašije. Svuda širom čašije. Bekrija do bekrije, niko ništa ne čuje. E ovaj del nikako ne uvijekuješ. Ali niže si uzo, Boki! Ali ti tekst ne kriješ. Ajde, ali niže si uzo. Pa šta pustit će se, napadaš mene, a ti si uzo niže. Ja nijedan put, sve vreme napadaš ti mene. Pa jesi pevo tonalitet pravi ili nisi? Nisi. Znači treba se vratimo da pevaš tonalitet. Idemo od početka. Šta ti kažeš, to je. Šta ti radi rodbina? Rodbina je zaspala. Kako rano zaspala? Napila se. Divna. Era i Bora su u prostoriji za zadatke, gde će ukućeni održavati probe do finalnog nastupa, koje će se održati u četvrtak uveče. Ti si meni sve, ti mi daješ sve, i kad tebe nema, teško mi je. Ti si meni sve, ti si meni sve, i kad tebe nema, teško mi je. Ako te ikad budu pitali, Eri su sanjasi da mi svi, samo za suzama u očima, plaće mi nisi moja jedina. Svada, svada, da li se nikad ne voljela? Ej, svada, svada, da li si ikad mene voljela? To je to, ajmo svi da igramo. To je to, celu naš da pevamo. To je to. 5 plus 7, 6. Pa da, je to. Tu se ne slažemo. To je to. A ne, to je to. Pa ti sad nisi otpela pevam. To je to. Kako? 5 plus 1. Pa dobro, 5 plus 1, nego se ne slažemo, ono to je, na tu se ne slažemo. Jedan kaže to je to, a neko drugi to je to. Pa ko drugi kaže? To je to. Pa Ervin kaže, eto ko je. Pa ne pevam uopšte. Joj. Pusti me, molim te, nemoj me reći. Sad sam opet ja. Pa grešiš ovdje, nisi peo reči koji mi kaže da pevaš. Igramo, ajde da pevamo, a ti kažeš da volim. Daj mi ga tekst, ajde.
Ima i različite. Ajde da počnemo. Šta ti rade komšije? Komšije su delije. A gde su te delije? Svugde se lumpuje. Tamo gde se lumpuje. Ma gde li se to lumpuje? Svuda širom čašije. Bekrije do bekrije. Ajde, bekrije do bekrije. Ajde, tek da čujemo. Niko ništa ne čuje. Ajde, Bog je ne zajebavaj. To je to, hajmo svi da igramo. To je to, hajde da se volimo. Pa kad me prekida, spevaj sam. To je to, hajmo svi da igramo. To je to, celu noć da pevamo. Ajde, šta vam je sad? Pa nemoj da me prekidaš, ako se pogrešim, prekidaš. Šta, kako se ovo, pa sve u redu. Pa prekino me. Ja ovo ne pevam. Pevam, ne pevam. Pa jesi me ti rekla da grešim sve vreme tekst? Nisam ti to rekla. Nego si me prekinuo. Ne, pre ovo što smo počeli. Boki, prestani, molim te. Neće da priznaš ništa. Prekinuo si mi i ne znam da sam stala. U posebi. Ajde tamo ću da pevam šta ko uvati. Ma nije šta ko uvati. Ajde bre, nećeš ništa da priznaš, čoveče. Pa ja priznam da sam pogrešio. Pa prekinuo si me i ja ne znam gde sam stala. Nemoj da pričaš dok peva. Ja sam zaustao moje pevanje. I šta je što će se desiti tamo ako ne... Znaš šta, Boki, molim te prekini. Neće ništa se desiti, samo možeš ti da usereš. Nemoj da me nerviraš, molim. Prekini. Anabela i Mladen probaju pesmu Ljubavi. Ovako, požuriš. Rekao sam ti sporiva na prvi. Nemoj se. E, jebeš mi sve najgore probleme. Možemo da probamo? Ne možemo, tamo ću. Pa ovde tekst, tamo sve imamo. Ne, tamo ću da probam. Sve imamo. Ja izvešim, ništa ne odgovaraš ti. Kako? Ja znam da neću izvešim. Pevaj za sebe. Pa jedan put kažeš pevaj za sebe, jedan... A ću ti bre, molim, nemoj me nervirati više. Šta izazivaš koji moj? Jer ja izazivam nešto. Pa čuti kad ti kažem, čuti. Dobro, čutim, evo. Ko luda nazad se smeješ, šta god se kaže. Ja kad nešto smešno se smijem, kad nije smešno, kako mogu se smijem? Milan, Era i Bora su u dnevnoj sobi. Ervin, Alden, Lepa i Anabela su za malim stolom. Anabela komentariše svoj boravak u kući velikog brata. Meni nije krivo što sam možda sam, nije krivo što sam se pogubila na mamanu. Samo sa suzama u očima, plaćenje li si moja jedina. Treba da preživim sad. A? Treba da preživim te posljedice. Nije posljedice. Ma imaj. Mladen je u ispovedaonici. Primetio je da je Anabela promenljivog raspoloženja. Pa danas je bilo nešto nervozno i ja sam se danas malo sklanjao od svih ljudi. Ono čisto je to, posvetio sam se ovom bio zadatku, malo koreografija, pevanje i sve to, pošto sam profesionalac i onda kad radim, kod mene biznis je biznis, pleasure. I onda kad radim, to mi odvuče misli, onda guram to maksimalno i tu ponekad imam da budem i surov, pa čak i nervozan ko što sam recimo danas bio, ali mi je s druge strane to odvuklo pažnju, pa sam se malo time i bavio danas. Sklanio sam se jer jednostavno ne želim nikog da dozvedem u priliku da, ako sam ja nervozan, nešto kažem pogrešno ili ne da Bože uvredim nekog, mada nisam taj lik. Ja sam u sebe krivim nikog više što sam ispala, što sam se pogubila u vremenu i prostoru. A sve sam zavljena. A, vidiš, kolateralna šteta. Da, razumijem ja potpuno. Živi bili pa vidim. Ali odlično je pogledati na njoj ništa. A ja vidim da... Pa dobro, ne, nego... A u meni... Pa šta treba, umrlo. Na žminka se izađe. Ja verujem. Njeno ovde zna. Kako ona reaguje na to što se ti sklanjaš od svih, pa i od nje? Pa ne, rekao sam to i njoj, baš malo pre.
mislim, sad ne znam, svako shvata to na svoj način, ali ovaj...